Znači, onda je vojna tajna. A nije, zašto ne postoji u vojsci grupa? Kako, mislim, koliko puta moram da objasnim? Dakle, grupa nije, ni u mom tekstu nije ni spomenuta da je u generalskom gospodinu gospodin Dragoš Kalajić napravio podnaslugu. Kako kaže da postoji srpska vojska, što nije odbranio ova jadne Srbije? Pa vi niste dobro prepisali to, mislim. A što ta vojska nije odbranila? Gde ta vojska branila Srbe? Srbi su morali da beže na traktorima, sa zavežljajima ili peške. Šta me sad pitate? Kažem, gdje je ta srpska vojska? Pitate... Branila te jadne, pobunjene Srbe. Srpska vojska Srbi su, gdje ih je branila tenkovima, avionima, raketama, atomskim bombama. Srbi su odatle morali da beže peške ili u traktoru, srpska u izbegličkim kolonima, u svoju propast. U dogledno vreme. Kada je zadnji put bila srpska vojska? Postoji neki istoričar ovdje. Srpska vojska nije postojala. Mi smo bili vojska Jugoslavije. Tek je nama naša borba dala posle 5. oktobra da se formira i Srbija, kad je Crna Gora nas napustila, inače Srbija nikad ne bi ni postojala, i tad je formirana srpska vojska. Evo, ovo je vojska Srbije, nemoj da brkamo pojma. Ovo nije srpska vojska. Šta, ni ovo nije srpska vojska? Nije srpska vojska. To je vojska Srbije. Ovo je vojska Srbije. Ovo nije srpska vojska. Pa postoje, kad bi bila srpska demokratija, znači da postoje recimo Srpska demokratska stranka. Pa postojala. Postoji, je li? Postojala je tamo, je li? Radovana Karadžića. Jeste, postojala i ovdje jedan mali period. Ali ono kad se da prefiks, taj pridev srpska, onda je to srpsko. Ali ko je vojska Srbije, znači to je vojska Srbije, svi građana Srbije. Srpska vojska bi podrazumela da su tu Srbi u njoj. Pa kad je bila srpska vojska u Prvom svjetskom ratu, ni Nemcima nije smetalo da budu srpske vojvode. Šturm Jurišić je jedan od najvećih srpskih komandanata. Srpska akademija nauka je srpska. Ne znam uopšte šta smo u ovoj emisiji raščistili. Nama tek ništa nije jasno, ali ja mislim da je za početak i ovo dovoljno. Ovo je bila Ćirilica.